U našoj radionici u Bujanovcu radimo sa 19 srednjoškolaca, srpskih, albanskih I romskih. Fotografišu sebe I stvari koje su njima važne. Neverovatno je koliko se dobro razumeju. Iako su iz različitih etničkih grupa, gledaju svet istim očima. Zanimaju ih iste stvari. Sada se druže I van radionice. State of Exit. Tehno, to je čista energija. Na sceni za vreme seta nastaje energija koja se prenosi na publiku. U tome je snaga tehno muzike. Mnogi misle da ne možeš da uživaš ako nisi na nečemu. To nije istina. Poenta je u muzici. Muzika stvara energiju. Muzika te pokreće. State of Exit. Ovde smo, ima 5 godina. Došli smo s Kosova, iz Gračanice. Jednom su me zvali da budem glumac u predstavi Rupe. Svi koji smo tu bili smo izbjeglice. Išli smo u Brisel, tamo su jako voleli Rupe. Hteli smo da ostanemo, ali nam nisu dali vize. Sada radim šta stignem, šta ću, bit će bolje. State of Exit. Snowboard vozim od treće godine, danas sam svetski prvak. Obožavam windsurf, kitesurf, u stvari sve ekstremne sportove. Trudim se da postignem više, da idem brže. To je jedini način da se stigne do vrha. Podršku imam samo od roditelja, ali ona najvažnija. Trebalo je da idem na olimpijadu, međutim povreda me je sprečila. Nema veze, ja guram dalje. Jedva čekam da ponovo stanem na dasku. State of Exit.